Moja posvećenost danas. Na putu pravde život je i kuda vodi staza njezina nema smrti. Priče Solomunove 12. poglavlje 28. stih. Još jedna nova godina otvara svoje čiste i neispisane stranice pred tobom. Anđeo zapisničar stoji spreman da zapisuje. Od puta kojim ćeš krenuti u budućnosti i od tvojih svakodnevnih postupaka zavisi šta će on zapisati. Svoj život u danima koji su pred tobom ti možeš učiniti dobrim ili pak lošim. I od tebe će uglavnom zavisiti da li će godina u koju upravo ulazimo biti za tebe srećna nova godina. U tvojoj je moći da je učiniš zaista srećnom i za sebe i za one koji te okružuju. Neka strpljenje, dugo podnošenje, dobrota i ljubav postanu sastavni deo samog tvog bića. Onda će sve što činiš i čemu se danas posvećuješ biti čisto i lepo i izveštaj o tvom životnom iskustvu bit će dobar. Anđeli Boži stoje spremni da ti pokažu put u život. Odluči sada, na početku još jedne nove godine, da ćeš izabrati put pravde, da ćeš biti ozbiljan i iskren i da se život s tobom neće pokazati kao pogreška. Idi napred pod vođstvom nebeskih anđela. Budi hrabar, budi preduzimljiv. Neka tvoj žižak svetli u dobrim delima, da bi se reči nadahnuća, pisah vam mladići jer ste jaki i reč Božja u vama stoji i nadvlada ste nečastivoga i na tebe mogle primeniti. Ako se u potpunosti predaš Hristu, sva prava i preimućstva u očevom domu bit će ti ukazana kao članu Božje porodice. Sva blaga Božje ljubavi i dobrote i na ovom svetu i na onom koji će doći stavljena su ti na dohvat. Služba i zaštita Božih anđela, dar Svetog Duha i zalaganje njegovih slugu, sve je namenjeno i tebi. Svet sa svim što u životu može da pruži, ukoliko to može da ti posluži na dobro, tvoje je. Čak će se i neprijateljstvo bezbožnika, disciplinujući te za nebo, pokazati na kraju kao blagoslov. Ako smo Hristovi, sve je nas radi.